Već punih 15 meseci Centar za socijalni rad u Pirotu primenjuje novi sistem rada koji je uveden sa početkom pandemije. On je aktuelan i dalje jer to nalaže situacija, kaže za televiziju Pirot Marija Vasić, direktorka Centra za socijalni rad. Neminovno je da nas je ova pandemija naučila da ćemo morati da menjamo sistem rada kako god. Tu se javljaju sad i rad od kuće i tako dalje, koji će verovatno biti neka ustaljena kategorija nadalje. Nije to nešto novo, postoji u zakonu o radu, ali mislim da je ova pandemija ukazala na to da ćemo verovatno taj institut koristiti češće. Zadržat ćemo i, odnosno, organizovat ćemo i rad nadalje tako da bude efikasan, da bude odgovoran, da dobijemo sve relevantne podatke koji su bitni za slučaj i da na osnovu toga možemo da odredimo koju ćemo meru u uslugu preduzeti, ali, kažem, sa tim redukovanim i drugačije organizovanim kontaktima. Centar za socijalni rad će upravo tim povodom sredinom juna organizovati regionalni skup i tribinu posvećenu novoj organizaciji rada Centara za socijalni rad. Pandemija je pokazala da se sa promenom uslova života menjaju i mogućnosti pružanja usluga, te je neophodno prilagođavati se, definisati ih kako bi brzo i efikasno radili, ističe Vasićeva. Zamisao ideje da se tog okruglog stola, kažem, pre svega da se okupimo na regionu jer se dugo nismo okupljali, dugo nismo razmenjivali iskustva, a da sa tog okruglog stola negde iznesemo svoje zaključke, iznesemo svoje predloge za možda formiranje jedne instrukcije nove ili jednog novog pravilnika koji će doneti poboljšanje uslova rada svih nas zaposlenih u centrima za socijalni rad, a na osnovu, kažem, razmene iskustava koje smo imali u toku rada u proteklom periodu. Ovaj regionalni skup biće organizovan sredinom juna, a učestvovaće profesionalci iz ove oblasti iz Pirotskog okruga, ali i centara sa istoka i juga Srbije.